Evo nas ponovo u studiju. Sada sa politike prelazimo na hranu, ali hranu za dušu, dakle umetnost. Sa mnom je glumica Mira Đurđević. Dobar dan, Miro. Dobar dan, ne smijem da kažem dobro jutro, tako sam se jednom obrukala pa u 12 sati rekla dobro jutro. Ceo studio mi se smeja. Ja pazim od početka emisije, govorim kao dobar dan, iako je za mene to jutro. Dakle, za glumce je jutro. Pošto mi pa i za novinare, i mi radimo onako do kasno. I što kaže Branko Kockica, lepo ste rekli hrana za dušu, a Branko ima svoju parolu vitamin za dušu, njegovo pozorištance Puž, gde će ja sutra igrati inače Lunju i Mazu. Komad, da, pozorištance Puž i tamo idem sa klincem. Eto, budite nam sutra. Sad ću i klinku još malo pa da vodim, ali ona je još mala za pozorište. Aha, nikad nije suviše rano. Dobro, ali stići ćemo eto i do možda i te uloge Maze i Lunje, jeli? U toj predstavi, ali pre svega ako možemo malo o vašoj ulozi mame Ibi u predstavi Kralj Ibi. Da, svakako. Ja sam malo iznenađena bila i pozivom za tu predstavu da je radimo, a nisam ni sanjala da će to stvarno, eto, ne bih volila da zvuči neskromno, ali posle jednog brzinskog rada od mesec dana i posle samo 9 ili 10 izvođenja, ta predstava je trenutno zaista hit u gradu. Mi igramo skoro svako veče, evo sad smo igrali 23., 24., 26., 27. igramo i preko sutra. Nažalost, za preko sutra su karte potpuno rasprodate, veliko gledalište nije. Da kažemo, eto gde, to je u Ciglani. Reći, da, ima samo 200 mesta, nažalost, jer je voljom tamo divnih i dobrih umetnika i kreativaca je napravljena jedna galerija na kojoj je gledalište sa nekih 200 mesta, tako da je taj broj ograničen. Ali sama predstava se održava u jednom predivnom prostoru fabrike Trudbenik koja se nalazi u Višnjičkoj banji. Taj prostor su preuzeli umetnici. To je gore Slanački put. Tako je, Slanački put broj 26 je zvanična adresa. To se zove u stvari Ciglana. Tako da i na društvenim mrežama može se naći zavedeno kao Ciglana, klub ljubitelja teške industrije, jer se tamo prave skulpture i od metala i od drveta i svašta nešto. Dosta mladih ljudi se tamo mota i stvara. Otkud baš tamo da igrate predstavu? Zašto ste izabrali baš taj prostor? Evo ovako, glumci se često najmanje pitaju gde će se nešto igrati, ali ovoga puta to je za nas bilo spasonosno, zato što je samu ideju dobio reditelj predstave Goran Jeftić, moj kolega inače. Dakle, on je moj direktni partner u predstavi, on igra Kralja Ibija, ja sam mama Ibi. On je imao tu ideju i onda me je pozvao kao i ostale članove ekipe, nas je ukupno 9. Mi kad smo videli taj prostor, to je za nas bilo fenomenalno. U samoj, unutar same fabrike je ogromna, ogromna hala, tu se nekada proizvodila i pekla cigla. I mi igramo u stvari na toj zemlji od koje se nekada pravila cigla. Scenografiju za našu predstavu čine skulpture upravo tih umetnika koji tu rade, ogromne od gvožđa, svaka je priča za sebe, svaka ima poruku za sebe i svaka je deo predstave. Zato je reditelj, jel, Goran Jeftić rekao da sada Kralj Ibi podsjeća na Pobesnelog Maksa. Vi sve znate. Ja sam zato htjela. Zato internet postoji, jel? Zato postoji. Ne, zato postoje pametni ljudi, intelektualci kao vi koji prati. Zato postoje supruge koje nam to kažu. Dobro, dobro, ali jeste. Zbog toga je dobilo neki kao, eto, pridev na prvi pogled Pobesnelog Maksa zbog te količine metala i gvožđa, ali to ne umanjuje toplinu same igre, cele ekipe i same priče. Tako da, meni je veliko zadovoljstvo bilo, prvo to je velika uloga, sam Kralj Ibi. Drugo, mama Ibi bile Maja Čučković u premijernom izvođenju. Da, ako možete eto čisto o tome nešto, jer to je kao legendarna uloga Zorana Radmilovića, jeli Kralj Ibi. Ali niko tada nije spominjao mamu Ibi u tom smislu. Pa mogu, evo, o tome, ono što prvo ja primećujem i što smo se svi složili, da nekako mama Ibi, pored veličanstvenog Zokija i njegovih improvizacija i tako dalje, tako i režirano u to vreme, nije imala neku veliku tu sad, nije se izdvajala u nekoj veličini tu sad glumačkoj. Ne mislim na samu Maju, nego obim uloge. I međutim, ovde je reditelj odlučio pre samog početka rada na predstavi da mi da prostor u smislu da budemo bara bar.
Dakle, koliko je zastupljen kralj Ibi, toliko i mama Ibi učestvuje u svemu što se njemu događa. To je stvar režije. Pa onda i reditelj zaslužan pomalo, jeli, za ovu nagradu koju ste dobili, jer vam je dao prostora. Jeste, apsolutno je zaslužan. Čak je neke scene podesio apsolutno tako da ja imam prostor da napravim jednu, mi to zovemo glumačka etida. Nekima je to, na primjer, poznato pod terminom monolog, veliki na rampi, širok, dugačak i tako dalje. Dakle, on je meni napravio takva dva, tri punkta s kojima sam ja mogla da se približim publici i da napravim glumačke valere. A ti glumački valeri, na moju sreću, upravo su bili presudni kada je bilo dodeljivanje nagrade na internacionalnom festivalu, trenutno u pozorištu u Podgorici, koji se održao pozorišni festival, na kojem sam ja, eto, nadam se zaslugom, hvala Bogu, dobila nagradu za najbolju žensku ulogu. To je, evo je, nagrada, dakle, da vidite kako izgleda i to. Nagrada na internacionalnom glumačkom festivalu, festivalu teatra Fijat u Podgorici. Tako je, tako je. Za najbolju žensku ulogu. Tamo je bilo fantastično. Taj festival je trajao 10 dana. Ovdje imate jedan program, ja sam donela, zato što je veoma bogat i jako lepo urađen. Tu je spisak svih stvari koje su se održavale za tih 10 dana i verujte, u realizaciji je bilo jedno 60 programa sigurno, a mi smo se praktično takmičili u konkurenciji između 15 predstava iz 8 zemalja. Ja nisam navikla da dobijam nagrade, tako da, iako sam u glumi od svoje 13. godine, a diplomirala sam 2000. tako da nije to baš neki mali period. Nikad nije kasno da se čovjek počne da se navikava. Pa dobro, to je lepo i ja sam beskrajno zahvalna. Pošto je ovo kontakt program, da čujemo šta kažu naši gledaoci na to. Hvala lepo. Dobar dan, izvolite. Ja ću da kažem dobro jutro, jer sam tek ustala. Bravo. Želim vam sve najbolje ovoma. Upravo penzioner sam, iz te fabrike sam izašla 2008. i mnogo mi je drago što se neko setio od uništenih onih pogona da napravi tako nešto za umetnost makar. Bila sam jednom, samo da vidim, prošla sam kroz taj deo fabrike i mnogo mi se dopada kako se čovek setio. Čak nije samo to, nego je preko puta napravio od kafića isto te njegove figure. I stvarno sve pohvale i za gospođu glumicu, što rešavam uvek da odem, ali uvek prodate karte. Jeste, jeste. Gospođo draga, i vama dobro jutro. Hvala lepo na pozdravima. I meni je mnogo drago da ste se vi javili upravo, da ste vi taj koji sa lica mesta i koji poznaje teren i možete da posvedočite koliko je tamo božanstveno. Na tu sreću sam za 33 godine radila u toj firmi. Eto. Ali samo u njoj. Tu blizu i živim i zato nisam htjela da napustim. Bilo mi je lep kolektiv i sve je bilo u redu dok se to nije sve podešavalo, ali opet. Ne mogu da žalim, neću ni da žalim, nek su svi ono sve kako treba, ali samo sam htjela da kažem pohvale i za tog umetnika, za vas. Da, u pitanju je gospodin mladi, kad pričamo o umetniku, Viktor Kiš, na čelu sa svojom ekipom koji vodi ceo taj prostor. Ima tu još puno divnih mladih ljudi. Eto, vi kažete 33 godine ste tamo radili, ja vas sada zamenjujem jer je gluma također udarski, udarnički posao i sad ćemo mi nastaviti, a vi da odmorite i da budete naš dragi gost. Do, do. Pa valjda ću i nekada se uguram, znači valjda da bude uvek mesto. Vi mene samo potražite pred predstavu, ja ću vas uvesti kao našeg gosta. Kako ste rekli da je predstava? Predstava je prvog, međutim, čula sam da je sve apsolutno rasprodato. Ne, ne, nego nije problem to, nego sam onako htjela da pitam i koliko puta ono... To za sada nemamo raspored, kako je ko slobodan, u zavisnosti od naše ekipe, pa to sve mora unapred da se zakaže. Vidjet ćete u medijima, ja se nadam, datum koji bude trebalo da se desi što se tiče izvođenja, pa nam se onda samo javite. Pratite, pa onda dođete. Normalno, ma dobro, ja ću i onako, ali i odavno nisam bila tamo. Hvala vam što ste se javili. Nego, htjela sam Femiću samo nešto da vam kažem. Recite. Ja sam se malte ne i posađala i zvala sam šefa moj kiosk,
mnogo drsko i bezobrazno se ponašaju, znam, prema vašem listu i pitala sam zašto je to tako. Ne, to je zbog ekonomske situacije. Nije to politički, nego je jednostavno ekonomska situacija. A dobro. Reku mene, nemojte da pravite. Još sam uzela onako kako su prekrili kurir. Ja sam, nisam se vam predstavila, ja sam Mirjana Mališić. Uzela sam i kako su oni prekrili politikom kurir, ja sam uzela i sklonila. Ja znam da ta radnica će dobiti sankcije. Dobro, baš onako interesantno objašnjenje zbog ekonomske situacije, što možda neko dotira da se to radi, pa kao imajte razumevanja. Hvala vama, gospođo, ponovo na javljanju. Eto, nadam se da ćete pratiti kada je predstava, a... Da, ta obaveštenja može gospođa da dobiju samo i Ciglani. Prošeta se tamo, popije kaficu, a i naši plakati su uvek tamo kad je predstava, tako da to je to. Da. Ali evo, predstava je najavljena kao drugačija verzija Kralja Ibija i kakvo je to drugačije čitanje kultnog komada? Da. Trebalo bi to objasniti, zato što Kralj Ibije već pojam za sebe i apsolutno se odmah vezuje za neprikosnoveno izvođenje Zorana Radmilovića iz Atelja 212. Mislim da premijera bila čak daleke 64. Ne daleke, nego to je već prošli vek. A kasnije televizija Beograd, čini mi se, snimila taj... Možda, ali dosta kasnije, možda 10 godina. Da, zamislite još kad je bila premijera. To je iz zlatnog doba Ateljeja, kada je Atelje postavljao korene alternative u okviru same kuće, jer on je tako i počeo kao avangardno pozorište. U svakom slučaju, smešno bi bilo i nepotrebno praviti identičan Ibi kakav je bio Zoranov, a na prvom mestu to je apsolutno nemoguće. Dakle, ne postoji glumac koji bi i nema potrebe. Dakle, onda bi bila suva imitacija, neuspela naravno, i to bi bilo više nego propast ili debakl u okviru našeg sveta. Dakle, zamislite opet sad nekog glumca koji takođe opet ima nošu na glavi i govori isto ne stvari. To je nemoguće, nezamislivo i bespotrebno, s tim što u to vreme je to bilo nešto neverovatno uraditi. Biti još kralj, pa vladar i aluzija na komunizam i tadašnjeg vladara, ako ima nošu na glavi umjesto nekih drugih lepih stvari i titula. Trebalo je mnogo hrabrosti. Trebalo, to sam zahtjela kažem. Znači, u to vreme govoriti narode, ne želim ovakav narod, ovo je jedan govnjiv narod i tako dalje. U to vreme je to bilo nezamislivo. Sloboda govora se osvajala postepeno, tako da sada možete da kažete šta hoćete, nikom da to više ništa i ne znači, čak i velike istine ili najljepše stvari. Danas je vreme kad vi možete pričati šta hoćete, bez ikakvog pokrića. Nije opasno. Opasne su neke druge stvari. Misliti svojom glavom, boriti se za nešto i tako dalje. A sama priča to ne znači nikom. Ali i te aluzije za koje ste sada pomenuli da su tada u to vreme bile, iako je reditelj, čini mi se, već rekao da akcenat nije na lokalnom, već je komentar na ono što dešava na globalnom nivou, ali čini mi se da ne možemo nekako da se odmaknemo od tih nekih lokalnih asocijacija. Da li Kralj Ibi budi neke lokalne asocijacije? Pa verovatno budi. Evo, ja sam, na primjer, mi imamo stranicu... To kada kaže, ne treba mi ovakav narod. Da. Ne znam šta da kažem. Ja kao umetnik, ja uvek kažem, na primjer, ne treba mi ovakva vlast. Zato što u prirodi kreativca i umetnika je da se buni. Tako da ne mogu da kažem narod. Ja kao umetnik mogu da kažem, ne volja mi vlast. Bilo gde da živite, da živite pored engleske kraljice, pa opet nešto sad. Vi na to imate pravo, to je smisao. Vi imate pravo da kažete šta trebalo bi, da kažete šta mislite ili da zamerite. I dogod tako nešto radimo, dogod postoje takve predstave, još nismo... Naravno, vlast sama mora da radi za narod, ne za samu sebe, jer... Nu, narod i čini i drži biro je. Tako da tu je ceo smisao. Sve drugo je apsolutno nebitno. Onog trenutka kad je dobra, sve pohvala od naroda i treba da dobije i mora. Kad nije, sve primetbe moraju da se stavljaju otvoreno. I to je onda nešto. Sve drugo je... Htela sam da kažem da je Goran želao da se reditelj predstavlja, da se odvoji od tog lokalnog što ste spomenuli i da priču proširi na neki širi nivo. Na koji način? Sama ta zemlja je metafora za njega danas, jedne ispošćene planete koja trpi razan teror najpre od ljudi, od nas samih, svojim odnosom prema prirodi, prema samom čoveku i tako dalje, uništavanju jednom apsolutnom svega oko sebe. Tako da, šta će na kraju ostati? Ostaće ta zemlja upravo sama na kojoj mi igramo. Znate,
Tako da, onako kako se budemo ponašali, to će se i desiti. I šta se događa? Da je u stvari cela planeta trenutno u igri troje ili četvoro ljudi. Ne želim uopšte da komentarišem kakvi su oni. Možda su oni božanstveni, samo mi ne razumemo. Da, da. Razumete? Tako da kralji bi nudi tu vrstu igrarije. Da, ali upravo sam vas pitao zbog toga taj, pa recimo, lokalni nivo i to što ste vi, odnosno što je reditelj, u stvari stavio akcenat na jednu globalnu priču, da se koliko god da neko ima nameru da stavi taj akcenat na globalnu priču, ovdje se gleda kroz neku lokalnu prizmu. I ja sam stvarno čuo sve najbolje o predstavi. Zaista? Nažalost je nisam gledao, ali kolega mi je pričao, čoveče, znaš, kaže, kakva je, pa on misli na, znaš, kao, čini mi se da aludira na ovog našeg, ili u stvari ne kaže čini mi se, nego njemu je jasno. Čovjek kaže da to ljudi gledaju onako kako požele ili sa nekim predubeđenjem sa kojim dođu. Jeste, dragi gospodine, ali pozorište i pružate mogućnost. Naravno. Znači, vi na pijaci imate lep paradajs i ružan. Ne možete da s predubeđenjem priđete ružnom, da kažete obožanstvenje, tako je krupan i zdrav. Ne, a u pozorištu imate tu vrstu slobode. Vi imate pravo da zamišljate šta želite i da čitate. I mi to zovemo učitavanje. Naravno. A da li vi zbog toga imate nekih problema nekad? Ne, apsolutno. Taman posla. Pa mislim da bi to bilo... To baš ne sme da se desi. Zašto problema? Naprimjer, konkretno za ovu predstavu ne, jer ona kraljibi je kraljibi. Možda na nekom drugom delu planete, apsolutno radnja se i ne dešava ovdje. Nigde se i ne spominje gde se dešava radnja, tako da ne vidim zašto bi se neko osjetio prozvanim, ali čak bi i to bilo dobro, jer onda znači da predstava, sama predstava provocira. Aha. Ali kažem da smo i likovno i estetski se odvojili od i estetski u smislu kostima i od prvog i bija, jer je to neminovno, sada je 2017. Ali šta je važno? Svako delo, reditelj ima pravo da postavi pitanje. Ne da se ono stalno ponavlja i da se imitiraju glumci koji su nekad igrali, to je besmisleno onda. Nego da se postavi pitanje ko je danas kralj Ibi. Vidjeli smo ko je bio 64. tako ga iz Oki i cijela ekipa zamisli, na primjer, ili negdje drugde u svetu gde se izvodio taj francuski pisac. Ali samo da kažem, da, za gledaoce, čisto da razumeju, ovaj komad je nastao možda krajem 19. veka. Tako, pravo ste. On je na samoj premijeri izazvao skandal jer je neko uzviknuo merd, što je vulgarna francuska reč, da, jedna psovka, i predstava je prekinuta. Tako da od same premijere, krajem 19. veka, ona iritira, ali publika obožava, iritira na najmogući pozitivni način. I meni je mnogo drago što ste vičali takve kritike. Mi imamo stranicu koja se zove Kraljevi, posvećena je samoj predstavi. Sve primetbe gledalaca, posle odgledane predstave, sve pohvale su na najvišem mogućem nivou, svi su dali ocenu 5, sem jednog, na primjer, gospodina koji je rekao predstava je katastrofalna, ovo nije ni blizu Zorana Radmilovića. Razumete, ne treba, on je sve pogrešno shvatio, tako da mi je žao gospodina, jer to je emocionalni daltonizam, znate, dakle, on ne razlikuje, njemu će sve predstave ličiti jedna na drugu. Tako da sam ostavila potrebu... Ne može ni svako vreme, jeli, da liči jedno na drugo, ima tu i nije blizu Zorana, a taman posla ko on vidio neku slučajnu blizinu da smo mi želili, jer to je nemoguće. Ne možete interpretirati Zorana Radmilovića u smislu improvizacija, to bi bilo čist plagijat i apsolutni promašaj. Naravno, to nije ni bio cilj, ali ipak postoji nešto u tom komadu što ga drži u životu, odnosno drži ga aktuelnim, evo, dakle, vek i po jelisku. Tako je, ali da vidite vi, ta velika dela imaju mogućnost da vi utkate i nešto drugo u to. Da vidite kako se fantastično uklopio jedan deo gde je reditelj izabrao jedne sabrane rečenice Šekspirove iz Šekspirovih komada od raznih negativnih junaka i Šekspirovih junaka iz glavnih njegovih tragedija. Kako se to fantastično upravo, na primjer, Prokleto je doba gde ludi vode slepe i tako dalje. Znači, to se sve fantastično uklopilo i bije. Zamislite sad Šekspir iz 14. veka koji je prošao, projurio kroz tekst iz 19. veka i prezentuje se publici u 21. veku. Pa to je onda veličanstveno. Vidite koliko to pruža mogućnosti. Da, odlično. Morat ću da dođem da pogledam predstavu. Vi, ja ću vam obezbediti da dođete prvog, makar mi svi popadali s te galerije, jer je zbog bezbednosti ne sme se pušta više ljudi nego što je karata, ali morate nekako. Nisam ja težak, da. Naravno. Dobro, rekli ste, predstava se izvodi u Ciglani i sada prvog,
Bilo je sada koliko? Sad je bilo 23. 24 je bilo, prvog bi bila peta. Mi gledamo, hvala Bogu, postoji puno festivala internacionalnih, pa to je mogućnost da se nešto vidi. I da li ste igrali IBI-a negde van Beograda? Pa trenutno samo u Podgorici, da. Pa mi smo tek nastali, jer premijera bila 12. juna. To je sam kraj sezone, odigrali smo 4 puta do 17. juna, zatvorili sezonu, svi otišli na odmor i vratili se, eto, početkom septembra u Podgorici, gde smo uspeli da timski osvojimo tu nagradu i meni je mnogo drago. Ja sam je posvetila celoj svojoj ekipi, jer znam da su oni meni, to je konkretno na prvom mestu reditelj, oni su mi postavili tu odskočnu dasku u predstavi sa koje sam ja mogla da on je tu ulogu apsolutno proširio. Da. I kako će ova predstava da nastavi, je li, život posle ove sezone? Da li možemo da očekujemo da će živeti kao što je, recimo, živeo Kralj IBI u interpretaciji Zorana Radmilovića? Ja mislim, ne pamtim, ne znam, ali čini mi se da je to bilo na repertuaru ateljeja sve do njegove smrti. Jeste, bilo je dugo, nego mi ne znamo ni mi kako ćemo naživo da nastavimo posao sutra. A kamo li nešto što je naš proizvod? Teško je prognozirati nešto tako. Teško je, teško je. Dobro, vas publika zna otprilike i po nekim ulogama iz serija. A glumili ste u dosta nekih, da kažem, tako komedija i to. I da li se plašite možda da ne upadnete tako u neki kliše? Ne plašim se. Sad vidimo da... Sad ne mogu da upadnem, da, ne plašim se. Nisam nikad ne imala taj strah, jer sam se uvek trudila da svakoj ulozi priđem na jedan, koliko god je to bilo u mojoj mogućnosti i u meri mog dara. Bolje nisam mogla, uvek sam davala sve od sebe. Da priđem na jedan možda zanimljiviji način, drugačiji način, ali imala sam i sjajne pedagoge, imala sam od koga da učim i moje interesovanje za glumu je od samog ranog detinjstva, od neke četvrte, pete godine. Dakle, nisam ja naprasno to nešto odlučila, nego sam se uvek interesovala za to štivo i živela svaki trenutak sa tom idejom da ću ja nekada imati mogućnosti da se školujem kod velikih glumačkih profesora, da radim sa velikim glumcima u smislu i da učim od njih, pa jednog dana i ja da pokušam nešto da pokažem ili prikažem tim ljudima koji su došli da tu nešto čuju. Znate, to je... Umetnost nije nauka, nije egzaktna stvar. To je jedna i stanje duha na prvom mestu. Tako da nisam imala strah da ću da upadnem u kliše, jer sam znala da ću svojom ličnošću, sam uvek pokušavala da to razbijam. Dobijala sam raznovrsne uloge i ponude. Još na akademiji jedna mlada grupa tadašnjih reditelja, jer mi svi studiramo zajedno, shvatili su neki moj pristup tome i videli i tako dalje. Tako da treba razbijati te predrasude da neko treba da igra samo domaćice u odnosu na svoju visinu, težinu ili da igra samo kraljice u pozorištu. To je onda besmisleno i to je dosadno. To bi bilo kao kad biste stalno nosili jedno odelo. Nema potrebu. Kao Mima Karadžić, kada jedno vreme stalno glumio Crnogorca, jel? Ne, gde bi Mimu? Ja ne želim Mimu ni da vidim u nekoj drugoj ulozi se ulozi Crnogorca. Pomenuli ste da ste igrali, odnosno da igrate u pozorištance tu puzu. Jeste, da. Koliko je teško glumiti za decu? Kakve su deca publika? Koliko su oni zahtevni? Pa oni su najzahtevniji, prvo su nemirni. Znate, znači vi morate da skupite njihovu pažnju. Postoje tu neke tete koje njih utišavaju, eventualno vaspitačice, nastavnice ili razvodnice u pozorištu, ali to često nije dovoljno. Međutim, oni znaju, najvažnije je što prepoznaju lažnu emociju. A to mi zovemo među nama glumatanje. Znači, kad se glumata, to je kao ono amatersko pozorište iz bilo kog veka, iz bilo kog sela i tako dalje. Dakle, oni to, ako to uradite, oni to prepoznaju. I kako reaguju? Glasno, jel? Svašta, bune se. Jednom je, ja nikad neću se boriti scenu kad je jedan mali ustao na sred jedne naše predstave gde je bio kralj koji imao svoje podanike. U pitanju je bila adaptacija čuvene bajke Goli kralj, carevo novo odelo koje je kralj. I dakle, kralj je jedan prevarant i folirant i to dete ga je toliko namrzlo i omrzlo da je u sred predstave ustalo i rekao mu iz čistog mira pred sve, idi kući. Mi smo se posle šalili sa našim kolegom da on loše glumi, zato mu dete reklo da ide kući, ali to je u stvari to. Dete ustane i kaže šta mu... A volite li da glumite za decu? Da, svi. Pa ja sam jako dugo godina igrala u pozorištu Boška Buha. Dečije predstave i večernju scenu Šekspirov repertoar.
Dobro, a šta bi vama bila neka uloga? Pominjali ste pre nego što smo počeli sa emisijom ulogu, monodramu Čučuk Stana. Jest, da, da. Da li biste to izdvojili ili možda nešto drugo? To mi je jedna od možda najdražih uloga, jer nema ih baš malo, hvala Bogu, ali ta monodrama je i meni donela neke čudne životne detalje, jer kroz sam pokušaj da se pronikne u tu ženu koja je zaista bila čudo i za tadašnje doba, i vi dolazite do određenih spoznaja i kao žena, i kao ličnost, i kao borac, kao ratnik. Danas život je borba, znate. Znači, mora čovjek da se bori prvo sa samim sobom. Mora da se bori protiv sebe, protiv lošeg u sebi na prvom mestu. To je najteži oblik borbe od ranog jutra. Tako da, Čučuk Stana, ja sam i želela u saradnji sa velikom rediteljkom Cisanom Urusidze, a tekst je pisao Rajko Đurđević, dramski pisac, koji je ujedno i moj otac, pa me najbolje poznavao i smatrao je da bi tu vrstu temperamenta, te neustrašive žene, ja mogla, na primjer, da osvojim. Dakle, to je krenulo ovako, nije bilo pretenciozno, nego slučajno je krenulo, on je to za mene napisao, dugo je pisao, jer se i on mučio pokušavajući da odgonetne neke tajne njenog života. I u saradnji i u dogovoru sa rediteljkom mi smo odlučili da je napravimo kao jednu vanvremensku ženu. Dakle, opet da se izbjegne lokalni sistem, u smislu zna se ona odakle i šta je. Ali ona je svetska žena u krajnjem slučaju. Evo zašto, činjenice govore to. Nakon Veljkove smrti, dakle, ona je bila žena Hajduk Veljka. Tako je, Čučuk Stana je bila žena Hajduk Veljka. Nakon Veljkove pogibije, ona se udaje za takođe velikog, neću da kažem još većeg, ali velikog, velikog grčkog junaka, Jorgakisa. Nakon njegove pogibije, ona i on gine, ona ostaje da živi u Grčkoj sa troje dece. Kad se udala za Veljka, bila je maloletna, ali kasnije već i nije u toj drugoj udaji. Dakle, ona ostaje da živi u Atini i tamo je sahranjena i počiva pod Olimpom. Jedan neverovatan životni put. Dakle, ona je žena koja je krenula iz Sikola, jednog predivnog malog sela podno Negotina, ispod planine Deli Jovan. Ja sam tamo bila. Sad ću vam ispričati šta sam tamo doživjela. Odatle krenula i sahranjena, a počiva pod Olimpom. Sad možete zamisliti koliko u to vreme za takvu jednu malu, kršnu, prelepu i neustrašivu ženu je život bio i bogat, i težak, i trnovit, a i lep u isto vreme, da vi završite ko počiva na Olimpu, pa bogovi. I ona jeste ostala mit. Ja sam žela da je prikažem kao vanvremensku i u smislu kostima. Veljko je njoj kupovao najlepše haljine od svile, jer je bio vojvoda, pa sam izbegla narodnu nošnju našu koja je prelepa, ali sam žela da je dam jedan univerzalni oblik u smislu jedne predivne haljine od svile koja može da se nosi i u Srbiji, i u Grčkoj, i danas. Jer ona treba da živi, njen duh treba da živi u smislu kao simbol pobede, kao simbol neustrašivosti, kao simbol borbe. Taj kostim je radila gospođa Verica Rakočević. Ona mi je napravila jedan fantastičan nacrt za tu svilenu haljinu, jer je ona radila i reviju posvećenu Čučuk Stani, i izabrala sam ljude koji poznaju tu materiju, koji vole da rade tako nešto. Naravno, muzika je Svetlane Stević opet. Dakle, jedna, to je više od pesme, jer Svetlana u isto vreme i peva i plače, i iz samog grla, bez ikakvog drugog instrumenta, ona priziva kod samog gledaoca i slušaoca neverovatne, velike i široke emocije, kakav takvi životi kao što su bili Veljkovi i Stanini u stvari jesu. Dakle, to su jedne velike tragedije. Fatalna ljubav, fatalistička smrt, nastavak života u tuđoj zemlji, u velikom siromaštvu, gubitak sina, njoj je umro i najmlađi sin, Čučuk Stan i tako dalje. Dakle, jedna stalna borba. Ona je imala susreti sa ruskim carem i to je apsolutno važna istorijska činjenica. Ništa od toga nisam znao. Čak od toga gde je sahranjena, da se udala za grčkog junaka, ništa. Sva publika koja izađe posle moje predstave mi zahvaljuje u smislu samo hvala vam, mi ovo nismo znali. I to je za mene najveći kompliment.
Ona je imala susret sa ruskim carem, ali ne samo to. Čučuk Stana je, da kažem današnjim rečnikom, finansirala ustanak u Grčkoj Heteriji protiv Turaka, svojim dukatima. To je velika stvar. Protiv Osmanskog carstva. Razumete? Da. Znači, u samoj Grčkoj, koja je pravoslavna danas i naši veliki prijatelji, tako da. Dakle, ona je dukatima koji su ostali od Hajduk Veljka uložila, finansirala i učestvovala u ustanku, finansirala ustanak da se Grčka oslobodi Turaka. To su velike stvari. Da. Za jednu malu, sićušnu ženu koja je rođena ispod planine Deli Jovan i koja je tresla oko sebe. Gde gledalci, recimo, mogu da pogledaju tu monodramu? Evo ovako, ja sa njom gostujem jer je rađena u našom voljom, da ne kažem, u našoj produkciji. Ta reč produkcija, kad čujem, to mi je i projekat. Malo mi je to. Tako da, to je, eto, nastalo duhovnom potrebom samog pisca, mene kao glumice i rediteljke Cisane Murusidze i kostimografkinje i Svetlane Stević i Verica Rakočević i Svetlane Stević. Dakle, jedna grupa ljudi koja voli Čučuk Stanu, mi smo to napravili. Tako da Čučuk Stana nemam matičnu kuću pozorišnu gde je izvodim, mada je ona bila, zahvaljujući Oliveri Viktorović i Buletu Gonciću, bila je na repertoaru godinu i po dana na sceni Kult kod Vuka. Igram je, uglavnom volim kad su kamernije scene, jer publika se bolje osjeća kada me gleda malo bliže i tako dalje. Ali gostujem sa njom, bila sam u Šidu na danima Filipa Višnjića pozvana na Svečanoj akademiji, bilo je božanstveno, bila sam u Višegradu, u Boljevcu, u Kulturnom centru Novi Sad i tako, gde se ukaže prilika, gde se nađe, u Negotinu takođe sam igrala, gde se ima sluha za to, znate, jer vi morate pre toga da uspostavite komunikaciju sa direktorom Kulturnog centra i da se vidi da li uopšte oni mogu da podrže taj dolazak, da isfinansiraju, jer moram da kažem ovom prilikom, jer to je tema, u Srbiji postoji veliki problem u okviru funkcionisanja tih kulturnih centara i domova kulture. Neki su apsolutno zapušteni, a negde je to na nivou, sedi tamo neki čovek, on je glavni, javlja se na telefon, ali ništa od toga ga ne zanima, verujte. I to strašno iritira. Znate, kada vi pozovete i ponudite jedno umetničko delo koje bi, a vi kažete da ništa od toga niste znali, sad zamislite koliko bi to uticalo na prosvetljivanje i to treba da gledaju deca, to treba da gledaju mladinci. Oni to nemaju u istorijskim čitankama, zašto da ne znaju? Ba što treba da znaju? A ne razne vulgarnosti i pornografiju. Malo da se oplemenimo, jel? Tako je. Pa to je smisao. I kada vi sada pozovete, vi imate silne muke da uopšte otputujete do tamo. A kamoli da vi sad tu čast izuzecima... Muke glumačke. Ma, to je nešto neverovatno, verujte. Zato što, po mom mišljenju, na tim mestima ne sede pravi ljudi. To su uglavnom Lezi Lebovići, čast izuzecima. Birokrate. Birokrate koji kaže, ja moram da pitam opštinu, onda njega nema da se javi 20 dana, a opština kad mu da dozvolu, on se ponaša kao i da nije. Jer ga čeka papirologija koju mora sa mnom da obavi, pa misli se, valjda će glumica odustati. Znate, pa se onda ne javlja na telefon. To je tragedija. To je zaista tragedija. Mi možemo da napravimo čitavu... Ako birokratizujemo umetnost, ja mislim da ćemo da je ubijemo. A ne samo da, znam ste taj odnos neodgovoran. Ako mi glumci možemo bukvalno komad knjigu da napišemo o tome šta doživljamo kad zovemo kulturne institucije. Ko se tamo javlja, ko tamo radi, vi da znate. Pa Lezi Lebović je blaga reč, razumete? I polupismeni ljudi takođe. Ali opet ponavljam, molim vas da me neko ne shvati pogrešno. Čast izuzecima, ima božanstvenih ljudi, mogu i imenom da ih navedem. Ali uglavnom se to svodi, kako su oni birani, ja ne znam. Ali verujte da sad glumac i da pozove i da se nudi da gostuje, još da nađe novac i da organizuje prepan. Mislim, to je vam pameti, znate. Evo da čujemo, opet imamo nekoga na liniji, nekoga gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Ja pozdravljam vas, zovem iz Niša, posebno glumicu Miru. Jao, dobro jutro. Pa znate šta, gledam vas celo vreme kako pričate, pa verujte, ja ni pola isto nisam znala o Čučuk Stani. Eto, meni je mnogo drago da vam ovo jutro nije... Vrlo ste lepo ispričali, kada biste gostovali u Niš, molim vas. Da, pa ja, znate šta, ja kad ste rekli Niš, ja sam odmah pomislila da nije neko od mojih, jer ja u Nišu imam i prijatelje, i više nego prijatelji, kao rođaci smo, Niš obožavam. To je jedan grad. Tako mi je drago. A to je meni omiljeni grad. A tamo sam i vojsku služio.
Ali lepo bi bilo kada biste došli. Ja sam dolazila, mi se nažalost eto tada nismo sretali, dolazila sam kada je naravno glumačka velika svečanost, a to je ovaj festival filmski u Nišu, 2-3 puta, i uživala takvo gostoprimstvo kod Nišlija, oni odgovaraju mom temperamentu. Tako je, da, vrlo rado ću ja uvek u Niš. Bila sam i ja na filmskim susretima, ali verovatno te večeri nisam bila. Eto, pa moguće, ali daći Bog pa ćemo se sresti, gospođo, i mnogo mi je drago ovaj, da ste se javili. Verujte vašom izlaganjem i vašom pričom, pa to je milino slušati. A tek kad bi stvarno doživjeli da vas gledamo ovde, kad biste došli, to bi super bilo. Da, pa znate šta, evo ja sam sad malo prepričala kako se odnose direktori kulturnih centara, pa ja i Niš kad sam zvala nisam naišla na dobrodošlicu. Uglavnom je to bilo jedan, dvoje, troje mladih, izuzetno mladih ljudi koji su želeli da mi pomognu, da ja to organizujem u pozorištu mladih ili amatera, imate tamo neki prostor. Pa kako mi imamo narodno pozorište, zašto? Ne vredi, to vam je, nemašte. Džaba što se zove narodno kad nije narodno. Kad nije narodno, eto vidite, vi ste narod, vaši nije, vidite, vi imate volju da ja dođem, ne možete to da sprovedete. Da, moguće, upravo. Biće to. Ja ću, ako se bude realizovalo gostovanje u Nišu, ja vam obećavam da ćemo to i tamo medijski, lokalno ispratiti, pa ćete vi čuti kad je to, pa ćete doći, ja bih mnogo volela. Hvala. Hvala što ste zvali. Prijetno. Moram samo da napomenem, kad je rekla narod, i vi ste rekli narodno pozorište, postoje narodna pozorišta koja, na primjer, imaju dogovor, ugovor samo sa određenim drugim pozorištima za gostovanje. A ovi drugi mi kao da smo mrtvi. Imaju podobna i nepodobna pozorišta. Pa, oni to objašnjavaju u smislu mi gostujemo kod njih, oni kod nas i tu se priča završava. Mi drugi to ne možemo. Tako vam je sa medijima, imate podobne i nepodobne medije. Sad smo čuli i za pozorište, dakle, to su te podele. Može, u smislu možda kao neko prodaja karata. Znate šta se onda događa? Ne obavi se dobra reklama tamo i što se prodaja karata tiče, bude 5 prodati. Znate, a to nije ni do glumca, ni do samog štiva. Može da bude vrhunska predstava. Naravno, ili najgore na svetu, ona ima 5 prodatih ulaznica, dok, na primjer, svaka čast. A nije na vama da vi prodajete ulaznice, da se bavite time? Ja da sam želela to, ja bih studirala to. Što bi rekli ove kolege iz advertisinga, to treba da se iskomunicira dobro, da se predstavi tako. Uglavnom, narod traži, to sam primetila, ja volim komediju, naravno, nije o tome ni strano, pa nagradu sam dobila za komičnu ulogu. Međutim, traži se lako štivo, lak program, samo da se tu neko ne zamara previše, naroda ne čuje nešto pametno, samo nešto, eto, da budu tako neke... Imate TV, brate Miličinga, uključite, ne vredi, uglavnom prolaze komedije koje su na nivou burleske, jurnjava i štipanja na sceni i tako neki prizemni humor, svaka čast izuzecima, pošto ja znam, moje kolege igraju božanstvene komedije i treba da igraju, ali jer smeh će, samo smeh može spasiti svet na kraju, ali u svakom slučaju ne treba samo tome pribegavati, znate, dakle, dajte nešto ozbiljno. I onda oni imaju objašnjenje, to narod neće da gleda, to su gluposti, znate, to su nonsensi, to nije istina. A uvek postoji publika, jel'i? Za svaki žanr. Naravno. Imamo još jedno uključenje. Dobar dan, izvolite. Izvolite, u programu ste. Halo? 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 Čujemo li se? Halo? Halo, smo u programu? Jeste, u programu ste. E. Izvolite. Htela sam da vas zamolim da pozovete lepo predsednike sindikata penzionera i gospodina Ivoševića da dođe kao gost vašoj programu. Da mi penzioneri malo pitamo gde su te naše pare što su nam uzeli i kad će da nam stopiraju i vrate. Evo, prihvaćen predlog, ali sada smo malo u nekim drugačijim temama. Pripremamo se za ovaj vikend, razgovaramo o umetnosti. I evo, hvala što ste se javili. Evo da vas pitam da nam preporučite nešto. Koja se predstava ove godine ističe? Šta biste mogli da nam preporučite da pogledamo? Osim, jeli... Samo bih da kažem jednu stvar koja, da ne zaboravim posle. Izvolite. Mi glumci držimo u glavi tuđi tekst 10-20 godina ili do kraja života, a sopstvene misli nam beže kao iskre. Zaboravila sam da vam kažem vrlo važnu stvar, a to je da sam ja, za mene lično važno, sa Čučuk Stanom učestvovala na danima srpske kulture u Parizu.
To je prestižna manifestacija koja prezentuje našu kulturu u Parizu. A Niš još nije spreman, jel, za čučak? A Niš, malo ja da sačekam. Šalim se, ali bez obzira, mada i tamo postoje problemi, jer je diskutabilno ko to vodi, šta tu vodi, kako se to organizuje. Svaka čast našoj ambasadi i sve to lepo, ali bio je jedan, najpre, sam početak Dana srpske kulture u Parizu je jedan prijem u našoj ambasadi koja je na prelepom mestu koju nam je ostavio naš kralj Karađorđević, koji je kupio blizu Ajfelove kule, jedan plac na kojem se nalazi naša ambasada. Dakle, na najlepšem mogućem mestu u Parizu. Tamo je bilo božanstveno. Iz prvog razloga ja sam tamo igrala u crkvi. Dakle, sama crkva Sveti Sava na Simplonu ima svoju scenu, to jest prostor, vidite, sveštenstvo tamo je odvojilo jedan prostor za kulturne večeri, za događaje, za promociju knjiga, za predstave, za izložbe. I to je mnogo lepo i hvala im. On se nalazi ispod samog oltara, dakle, ceo jedan sprat ispod samog oltara, jedna predivna sala, ušuškana sa kamenom malom scenom, kamernom, gde može da stane poprilično 300-400 ljudi, stolica i tako dalje. I taj osjećaj igrati u crkvi je zaista za mene, na mene ostavio veliki utisak i nije mi se to do tada desilo. Publika je tu reagovala, ja nemam reči kojima mogu da vam opišem, jer nalazi se pored same crkve jedna srpska kafana, pa kad sam ja završila predstavu, oni su me svi tamo čekali, ja kad sam ušla očekivala sam sad jedno predivno, veselo društvo, kako oni inače jesu, ja ulazim, oni svi plaču. Plakali su sat vremena koliko sam se ja preslačila. Zašto? Zato što je njih stigla nostalgija. A to je upravo deo koji je posvećen i ličnom životu Čučuk Stane u samoj predstavi o čemu ja pričam. Ona je mnogo u Grčkoj patila za Srbijom i postoje njene reči koje su apsolutno istorijska činjenica. Imam još želju da odem još jednom u Srbiju, da tamo nasečem drva, da založim vatru, da ispečem prase i da gađam u Niša. To su autentične njene reči. I kada sam ja nije doživjela to, jer Miloš Obrenović na prvom mestu nije dozvoljavao da se ona vrati pod velikim rizikom, smatrujući da će ona ponovo da podigne narod protiv Turaka, što mu baš nije odgovaralo u diplomatiji tadašnjoj. Tako da to su bili neki njihovi neraščišćeni računi. Danas nemamo tako opasnu ženu na političkoj sceni. Pa još nismo čuli ono da se neko baš plaši. Da, da. Nije ona mogla da se vrati. Ostala je ta bol i ta tuga. Vidite, ja igram ženu koja je sve izgubila. Dakle, imate gubitak muža, gubitak deteta i gubitak zemlje. Više nema drugo šta da se izgubi. I zato su te emocije gradirane i najveća moguća tragedija lična koja može čoveku da se ipak desi da izgubi rodnu zemlju i to je da pati, da umre pateći za njom. Tako da kada su oni odgledali, taj isti osjećaj je njih preplavio. Ja sam razumela, dakle, bilo je veličanstveno. A u samom Čučuk Staninom selu Sikole, gde sam gostovala nakon premijere, oni su, znajući za tu njenu poslednju želju, koja je istorijska činjenica, da ispeče prase, ali da pre toga sama naseče drva i da založi vatru, i da još jednom vidi njen Delijovan, to je jedna mala planina, uzvišenje, ne ogromna, ali pored njenog, iznad njegovog sela. Dakle, oni su, znajući za te njene reči, mene, glumicu, sačekali na centru svog malenog sela, a u samom centru postoji samo jedna prodavnica i autobus ne dolazi, niti se tu okreće kao inače po onim selima srpskim. Dakle, samo jedna prodavnica, crkva i jedna kafana. Na samom centru sela su me sačekali sa prasetom na ražnju. Niste morali da cepate drva, jel? Nisam morala da cepam drva. To se u životu jednog glumca događa jednom ili gotovo nijednom. Da vas neko poistoveti sa vašom ulogom. Jer oni su moj dolazak doživjeli kao njen povratak. Lepo. S obzirom da kad je otišla iz sela imala 16 godina i više se nikada nije vratila, eto dva veka je prošlo. Tako da u tome je dirljivost te priče. Lepa priča, da čujem opet nekog od naših gledalaca. Dobar dan, izvolite. Dobar dan, poštovanje vama, voditelju i našoj gošći. Hvala. U stvari, to nije ni pitanje, više komentar,
ali mislim da bi bilo pitanje za voditelja da li ima mogućnosti da dovede, ne znam sad koga, pošto prvo ako nekog tražite treba da znate koga tražite, pošto nema para i nema vremena, nema maltene ničega za umetnost, ko plaća zadrugu, ko plaća parove, ko plaća, mislim ja nemam ništa protiv, to su mlada deca, nečija deca, ali ta deca žive jedan odvratan život koji, jednostavno možda oni tako žele, ali me strašno interesuje da li postoji uopšte mogućnost da neko približno ko zna o tome, jer strašno me interesuje recimo ko te dve emisije plaća zarad naše umetnosti. I, znači svako ko ima pare, on ima pravo da da gde hoće i kome hoće, to ja znam, ali na jednoj strani imamo gde zaista što bi narod hteo da pogleda neku predstavu, nešto staje zaista lepo i tako dalje, tako dalje. Nama se natura jednostavno zadruga, koju ja naravno ne gledam i ne padam mi na pamet. Mislim, samo mi nije jasno šta će samo Nada Obrić, koja je žena genijalac i ima toliko hitova, ali dobro, to je sad i glumica takođe Žiža, ali ko to plaća, a nema se para da niko plaća ovako nešto čemu pričamo. Pa da li bi se, mislim, ja znam da se vi sad u nekom vrsti problema, ja kurir kupim svaki dan, što se mene lično tiče i moje porodice, pa čak se desi da kupi i muž i ja, preko dobro, pravimo posao za one koji nisu kupili ni jedan primerak, mi smo kupili dva, pa nema problema. Ali hoću da kažem drugu stvar, ako ikako možete, stvarno bi vas zamolila, ne samo moje ime, pa evo razmisliću, da, napravit ćemo neku emisiju i o realitijima, ajde, ali... Da li postoji mogućnost da se neko dovede tu, ko nešto tome zna, ko plaći i tako dalje. Razmislit ćemo, eto, o gostima ko bi mogao da priča o tome, pa ćemo, eto, da napravimo jednu emisiju. Hvala na predlogu, hvala što ste se javili. Evo, dobro, jel gledate vi reality programe? Jo, ja imam poseban stav prema reality programu. To je nevjerovatno nešto, to je eksperiment na tim ljudima koji počeo to pre deseta, to jeste eksperiment, dakle vrlo... To je i počelo, koristilo se u tim psihijatrijskim ustanovama, kasnije neke obaveštajne službe i kasnije... Ja mogu da pogledam, nije meni to, zato što je moj posao je ljudska priroda, a tamo se i najniži delovi ljudske duše se prikazuju, retko sam videla neki najviši činovi, neka izuzetna časnost, ljubav ili požrtvovanje, ali najniži onaj mogući trenutak u čoveku kada padne se tu vidi. Dakle, to je moja profesija. Ja bi i trebalo da gledam, nego mi je mučno, a i nemam vremena mene to. Dakle, to je nešto neverovatno, znate, prosto to je baš za malo dublju analizu, s tim što nije mi jasno kome je to zabava. Znate, i oni pogrešno ih tamo juče ili šalju, oni njima kažu reality, to sad znači vi se bijete. A reality znači realno u vremenskom periodu, samo nešto, 24 sata, 36 i 40. Da li je to realno? A da li ćete vi sad samo sedeti u realnom vremenu i čitati ovako, ili ćete se tući, to druga stvar. Niste interesantni. Tako da to zamena teza da bi se od čoveka napravio idiot. To je jedan školski primjer kako se od čoveka pravi apsolutni idiot na četiri noge, čast životinjama, pošto životinje obožava. Dakle, to je jedan na prvo mesto eksperiment, pa sve onda ostalo marketing, zarada ili zabava. Zabava ponajmanje, ništa tu nije zabavno. S tem što su mi bili zabavni pojedini delovi kada se pojavi neki biser nad biserima od određenih ljudi. To se već proširi društvenim mrežama, ne mora baš da se gleda. Da, kao na primjer jedan od učesnika za koga smo čuli da je držao na sahrani sobstvenog oca govor od 5 sati i tako. To nema, to nije zabeleženo ni na filmu, ni na predstavi. Neki sumanute neke ličnosti, naravno da o pornografiji... Kada je terao ljude sa sahrane, na put sa sahrane. Da, sad samo to nasilje, pornografija, naravno da mislim sve najgore, nije mi to zaista interesantno. Moram da vas pitam o ovoj predstavi koja je izazvala onako priličnu buru u javnosti, Olimpijana Fabra na Bitefu sada. Jeste gledali možda? Ja nisam gledala jer mi smo te večeri kada je počela predstava i mi smo počeli našu. Dakle, oni su počeli u 6 sati,
i mi smo počeli u 6 sati. I to je 24 sata trajala predstava. Meni je bilo jasno da će ta predstava da izazove ogromno interesovanje i da će da podeli publiku. Mislim da negativni komentari ne bi ni došli da RTS nije to prenosio. Dakle, mislim da to sad, to je izazvalo sad kao... Međutim, nakon toga imate gomilu objašnjenja od strane i umnih ljudi, a i od običnog naroda na ulici. Na prvom mestu i gospodin Bradić, pokušavši, a on je jedan uman čovek, da objasni o čemu se tu zapravo i radi, je rekao jednu rečenicu koju su svi odmah trebali da shvate, ali nije svima razumljiva. Ljudsko telo je znak. Dakle, treba ga apsolutno odvojiti od erotike i pornografije koju vi dobijate servirano u medijima 24 časa, samo u malo drugačijem obliku. Samo se ti ljudi ne zovu glumci. Znate, i to je jedna činjenica koju su svi koji su na prvom mestu napali tu predstavu, trebalo bi da imaju na umu. Dakle, ja sad kad budem došla kući i kad budem upala, ja ću vidjeti isto Olimp, samo u interpretaciji neke devojke... Nekih anonimusa. Nekih anonimusa. To je suština. Znači, to ne sma se zaboravi. E sad, da li je reditelj preterivo? Da li je to... U tome je valjda stvar da bi nešto bilo... Da li je reditelj preterivo? Da li je izvršio vrstu, da kažem pod znacima navoda, nasilja nad nama, nateravši nas, da pratimo nešto 24 sata? Da li je, kažem, ne da jeste? Da li je on preterao? Da li su glumci preterao? To je sve nešto sasvim drugo. Ja sam znala da će to biti šokantno, ali za mene nije, zato što smo mi od sama školovanja i pratimo bitev i tako. Ja sam gledala jednu predstavu koja je bila božanstvena, divna, filozofska, krajnje, trajala je 6 sati, pre 10 godina na bitevu, bila sam oduševljena, jedan tekst koji se zvao Brisanje. To je bilo jedno nevjerojatno, jedna filozofska rasprava, glumac koji stoji na rampi, 6 sati je govorio, nama je to prošlo ovako. Dakle, pitanje je, niko te ljude nije terao da gledaju ni na RTS-u, ni da idu u Sava centar, ako im to ne prija. Ali moraju da budu svesni, bar u 21. veku, da je ljudsko telo znak. Kako će se ono iskorišćavati umetnosti, to je stvar i estetike i reditelja i tako dalje. Naravno, ne treba preći granicu dobrog ukusa. Što se samog reditelja tiče, on je čovek takođe pravio eksperiment. Malo pre smo spominjali eksperiment. To je eksperiment o vremenskom trajanju. Čak i on sam to objašnjavao. To nije moja neka interpretacija sad nekog tuđeg mišljenja ili moje lično mišljenje. Dakle, on je iznosio... On je inače opsednut vremenom, vremenskim trajanjem. Šta je vreme u ljudskom životu? Koliko je jedan tren, koliko je 5 minuta, koliko je 24 sata? Kako mi to razlažemo? Kako mozak se adaptira na razne brzine, promene, sadržaja, slika i tako dalje? Dakle, to je jedan eksperiment o trajanju izdržljivosti ljudskog tela. I evo, za kraj čisto da pozovemo ljude, jeli, da gledaju predstavu Kaljibi, da inače posećuju pozorište. Jeste, i ova gospođa poslednja koja se javljala dala mi je fantastičan šlagvort jer je spomenula ljude koji se stalno se serviraju, stalno su zastupljeni u medijima, mislim na umetnike, ima tu podosta ljudi, tako da u našoj predstavi možete videti i predivnu Sonju Vukićević, balerinu i koreografa, u čijoj sam ja trupi bila pre 10 godina i radili smo sjajne predstavi tada i evo i sada. Ja sam mnogo srećna što radim sa njom, ona nam je pomogla i za pokret i tako dalje. Dakle, veličanstveno jednu Sonju Vukićević možete vidjeti u Kralju i Biju takođe, pored Gorana Jeftić i moje malenkosti, kao i mladi glumce koji su inače Goranovi studenti, kako se trude da rade i nauče. Ali bolje da pozovemo mi gledalce da pogledaju, da im ne otkrivamo sve. I našu opersku divu kao specijalnu gošću koja ima samo jednu scenu, to je Katarina Jovanović. Gledalce bih pozvala da jedino putem društvenih mreža ili putem medija kada budu vidjeli da dođu na Kralja i Bija, jer to će im zaista znači. To je prva postavka ovog komada nakon 64. ovde, čini mi se, prva. Radilo se regionalno, možda Hrvati ili Slovenci, čini mi se. Hvala vam na tome, ipak treba vesti da pogledamo. Hvala i vama puno na gostovanju, bilo mi je zadovoljstvo. Vidimo se sledeće nedelje, imajte prijatan vikend, uživajte.